opasna situacija da me čovek pratio, znači jedva sam ga se otkačila. Ili ga se možda i nisam otkačila, kao možda promenio pola. Kao tu iza kamere, Đole, javi se. Nije, znam ime i prezime, saznala sam u policiji. Bolj? Aha. Nisam ga još prijavila zato što... Objasni to, kako? Ne, stvarno, bez zezanja. Krenulo je tako što... Mislim, kad sam ja skontala je to krenulo, dečko mi je donio cveće na posao u salonu u kojem sam radila. Radila sam kao menadžer jednog salona. Dobro, fino, vid pažnje, šta? Pa dobro, ogroman buket. Mislim, tako, tipa, ovoliki je bio. I nisam znala koja. Ja sam tražila kamere da se vrate. Vratili smo kamere. Ja gledam, ne poznajem dečka. Na šoferku mi je zalepio Kairo 2022. Ja nisam bila u Egiptu 2022. godine. I ja nemam pojma o čemu se radi, ali se ja setim da sam ja nekada dobila poruku, ej, video sam te u Kairu 2022. I sad, kojom logikom sam ja mogla da zapamtim to, znači povežem da je verovatno slao milion poruka, čim sam ja tu poruku videla više puta, verovatno, zato što sam stalno ulazila u taj chat iznova i iznova. Ja nisam mogla, naravno, da nađem taj profil, drugarica mi nađe taj profil, jer je taj profil meni zapravo bio blokiran svuda. On je mene pratio od decembra, a meni je rođendan u martu, ja sam skontala da on mene pratio, to su bili komentari, sad si prošla tu i tu, čekam te tu i tu, tačno na mesta po kojima se ja krećem. I došao je od toga da on mene čekao ispred posla, da mi je stavio, znači on je bio, mislim, ispred vrata, mislim, Bože, sačuvaj. Onda me presreo jedan dan kolima, mislim, presreo, ono, stava pored mene i krenuo da mi se obraća. Onda mi je slao poruke, sad si prošla tu i tu, sad sam ti video mamu, što ti mene, dobro, kao jasno mi je, kao posvađali smo se, ali ne znam šta, mislim, kao ja bukvalno ne znam ko je čovjek. On je živao neku svoju priču. On je živao neku svoju priču, mislim, pritom čovjek ima 35 godina, u smislu, mislim, dosta je stariji od mene, ne znam, mamu mi je isto, ono, pošaljeni poruku, sad sam ti video mamu tu i tu obučenu, to i to, ja zovem mamu. I čekaj, ti si ga prijavila, mislim? Nisam ga prijavila zato što... A je li prestao da ti piše? Blokirala sam ga svuda da bi se desilo da mi je ponovo poslao, ne znam da li je on, ali da sam opet dobila cveće, samo ovaj put... Kairo 20. Ovoliko, sad sam ovaj put kao 4 puta veće. U salonu u kom više ne radim, mislim, stvarno strašno, ali nisam, kad sam ga blokirala, stvarno blokirala sam ga svuda i nisam imala dalje problema sa njim. Nisam ga prijavila iz prostog razloga zato što u suštini policija tu ništa ne bi mogla da uradi u tom nekom smislu jer ja nemam sliku tog čoveka, ja imam ime i prezime koje sam saznala da kažem, mislim, ilegalno. Pa da, preko tablica, pošto sam zapisala tablice. Kad mi je to kolima stao. Tako da ono... Ja ću ti reći da je to jedan ozbiljen kreten. Mi ćemo sada poslušati pesmu Kreten u to ime. Posvećenu njemu. Kratke reklame. Na jedne kratke reklame i kada se vratimo, bit će to bolja priča.